Luna Đogani ponovo je šokirala javnost svojom iskrenošću. U emisiji Magazin In otkrila je da je sanjala kako je njen suprug Marko Miljković ima aferu sa bivšom reality pobednicom Anitom Stanojlović. Kako je rekla, Anita je prethodno gostovala kod nje u emisiji, a već sledeće noći Luna je imala veoma neprijatan san. U snu je Marko bio neveran upravo sa Anitom. Luna je sve ispričala Marku odmah ujutru dok su pili kafu, a oboje su se na kraju smejali toj situaciji. Ipak, priznaje da nije bilo prijatno kada se probudila. Osim ove zanimljive ispovesti, Luna je govorila i o svojoj prošlosti, uključujući i kontroverznu vezu sa Slobom Radanovićem u Zadruzi, kada je on bio u braku sa Kijom Kocka. Ta ljubav donela joj je ogromnu pažnju, ali i osudu javnosti koju nosi godinama. Danas kao majka dve devojčice, Mije i Lane, Luna priznaje da je brine kako će im jednog dana objasniti sve što se desilo. Ipak, veruje da će znati da se postavi i da će im sve objasniti na pravi način kada za to dođe vreme. Poručila je da ne želi da odgaja decu u negativnosti i lošoj energiji i da se trudi da prošlost ne utiče na njihovo odrastanje. Ova emotivna ispovest pokazuje koliko je Luna sazrela i koliko je spremna da se suoči sa greškama iz prošlosti, ali i da ih ispravi u budućnosti.